Ćao, ja sam Jovana, danas je petak, a vi gledate Show Off. Poslanik SPS-a Zvonimir Stević gledao porniće u Skupštini. E sad, pa lako je tako. Nego ajde da ja njega vidim da on gleda Skupštinu dok... A da. Čuti, dobro ga nisu pozvali za onu govornicu, morao bi tačno da veže onaj sako oko struka. A dobro, mučenik, možda jednostavno samo ono birao neke nove poze. Da nas ono, razumete, uhvate za uši dok nas trpaju, pa da. E da, inače poslanik Zvonko je posle ovog podneo ostavku, a kad smo ga zvali da ga pitamo za komentar, rekao je ne mogu sad da pričam, gledam nešto. Teodora Džahverović je objavila fotografiju iz teretane. I sada vidimo na što bi to još moglo da liči. A evo opet naših nekih ideja. Dakle, kad hoću mami da ufotkam bubu koja me uplašila. Poslanik SPS-a kad pokušava bolje da vidi pornić na ekranu. Kad imam sve kečeve, ali peticu iz fizičkog. Kad me na novom poslu pitaju koje su mi posebne sposobnosti. Kad se uhvati poledica ispred zgrade dok se krijem od kontrole u GSP-u, a drugarica mi šalje poruke. Poslanici SNS-a kad predsednik izjavi da voli gimnastiku. A šta vi kažete? A predsednik Vučić je nakon što su ga optužili da je pijan snimao video na Instagramu, rekao kako nikada nije popio šoljicu kafe, popušio cigaretu, ni video drogu. Pa dobro, gospodine predsjedniče, kakva vas sad droga spopade? Niko to nije ni pominjao, kažu tamo piće. Ali dobro, kad već insistirate, pa zar vam niko od onih silnih delija tamo u onom restoranu onda nije pokazao baš nikako izgleda droga? Marko Vučković, pa bok te kako njega ne pitaste. Da vam pokaže samo kako izgleda. Valja biti edukovan. Pustite to, treba poslije neko da vam podvali vanilice umjesto sa šećerom, tamo posute nekakvim belim drugim prahom. Znate? A kažite mi, a brat Andrej, ni on isto nikad nije video kako izgleda droga. Nije. Poste vi fini neki ljudi. Pevačici Indi puko silikon, mora na operaciju. Da, izgleda sestra Edita dobila onu rundu prošle nedelje. A i kaže, izlizali su joj se. Pa ja ne znam što čekaš da se izližu. Je, doduše ne znam ni kako ide kod vas to sa tim. O, ali ja recimo gume na kolima menjam dva put godišnje, ne čekam da se izližu. Isplivao detalj ugovora koji su Andrija Milošević i Anđelka Prpić potpisali pre snimanja serije Anđelka i Andrija. Dakle, njih dvoje do 2025. godine više neće moći da igraju ni ljubavni ni bračni par. Da. A Anđelkin novi muž i Andrijina žena im verovatno neće dati da igraju ni kumove. Marko Čadež došao na RTS sa nalakiranim noktima. Zamislite, molim vas. Evo i mene u kadru ovde sa brkovima. I šta sad? Eno i kolega pre dva dana došao s dva nalakirana nokta na posao. Doduše dobio je i adekvatnu poruku. Posle toga kaže čovek, rešit će ga metkom u čelo. Ali to bar u Srbiji nije nikakav problem. Znate, on verovatno za to robiju ne bi ni ležao. A možda bi čak dobio i mesto u nekom ministarstvu, recimo, za brigu o porodici. Pa da. Bio je ovo kratak pregled događaja samo na Nova RS. Budite i sledećeg petka uz Show Off.